princeza na zrnu graška. Živeo jednom davno jedan princ koji nije mogao da nađe ženu za sebe jer je bio mnogo probirljiv. Želeo je da se oženi samo pravom princezom. Proputovao je svet da je pronađe, ali ni jedna devojka koju je upoznao nije mu izgledala plemenito i otmeno. Vratio se kući, tužan i nesrećan. Jedne noći, po jakoj oluji, neko je zakucao na vrata dvorca. „Ko ste vi?“ pitao je stražar kada je otvorio vrata. „Ja sam princeza. Izgubila sam se u nevremenu. Molim vas, dozvolite mi da uđem.“ Kada je princ izašao da dočeka devojku pokisle kose i mokrih cipela, primetio je da je veoma lepa. Da li je baš prava princeza? Razmišljao je. „Prepusti to meni“, rekla je kraljica. „Imam nepogrešiv način da utvrdim da li je prava princeza.“ Naredila je da se spremi veliki krevet sa 20 dušeka. Ispod najdonjeg dušeka kraljica je stavila zrno graška, a onda devojci predložila da ode da se odmori. Narednog jutra kraljica je otišla da upita devojku kako je spavala. „Cele noći nisam ni trenula. Ko zna šta je bilo u toj postelji. Ležala sam na nečemu tvrdom.“ „Ovo je sigurno princeza, osetljiva i prefinjena, onakva kakvu tražiš“, rekla je kraljica sinu. Princ je bio zadovoljan, pa je rešio da se oženi devojkom. Da li se stvarno usrećio sa tako osetljivom devojkom, nikada nećemo saznati.